Tražite utovar. Trebate transport. Imamo rješenje za vas. Prijavite se na našu platformu i jednostavno pronađite prevoznika ili turu. Isprobajte besplatno. Posjetite cargobalkan.com. Jedna demonstracija za ove pametnjakoviće što kažu, što vam govori da... Vidim frizuri. Joj, ekipa moja, otkapi, gledajte ovo. Znači, samo jedna demonstracija za ove što govori nizbrdo upali tempomat i pusti auto da ide i tempomat će ga držati. Sad ćete to da vidite da to nije tačno. Ovdje imamo jedna nizbrdca, ali nećemo sad, dok te izađe iz ovo 40 na sat, pošto ima krivina, pa ćemo na ravnici to da probamo da uradimo. Da vidimo da li to čuva ili da li ne čuva auto. Stavit ćemo mi na 40, uključujemo tempomat. Evo možemo, evo 40. Evo, vidite kako auto fino ubrzava, a upaljan tempomat. A blaga nizbrca. A šta bi se desilo ekipa da je veća nizbrca? Gledajte, 50 na sat. Eto, znači, mala samo demonstracija, nemojte slušati svakog, nego... Slušajte što vam se kaže i pustite ove što kažu, ključ tempomat na nizbrci, da ga čuva tempomat. Znači, ekipa, ja sam znao i odgovorio sam na komentare da to ne može, ali evo ovo sam namjerno snimio da vama pokažem da to stvarno ne može. To je to što se tiče tog videa. Hvala vam i čao.